stvar i... Da, šta? Tri puta je sanjala već. Pa dobro, neka ima pravo. Gleda ga, pregleda ga svakog. Pa dobro, to znam. Pa dobro, Milan, ja sam... Zanima me šta se promenilo od onog pipkanja nogama, ono, ispod stola. Mislim, njenog tebe. Da, njenog tebe. Tiše, to je Tanja prijavila. Ništa, pa... Ja sam rekao svoje mišljenje vezano za to. Ja imam osobu... Čekaj, ima sad. Ja imam osobu napolju koju volim najviše na svetu i koju ne želim da povredim i na jedan način. Da, ja to poštujem. Trudim se da ovde ono i zagrlja je izbegavan s devojkama i to ne zato što to njoj smeta, nego zato što bi meni to smetalo da gledam nju da je ovde i želim da ispoštujem maksimalno jer ona to zaslužila. Mima i svaka devojka ovde ima pravo i da priča u klipovima šta hoće i da ovo... I da se zaljubi. I da se zaljubi i da pokuša nešto i sve do mog stava i ponašanja. Smatram da Mimi ne daje nikakav povod, niti ću. Tako da ono to što priča ima pravo, to me ne interesuje i to je to. E ti ispričala šta je sanjala? Ma nije, ne zanima me iskreno. Ima? Sačekaj, šta si, kako si ga sanjala? Pa ne znam, Milane, u poslednje vreme ne ostao sanjam tako neke za drugare. Tiše! S tim sam i njega isto tri puta zaredom isto sanjala i svaki put kad se probudim, tako sanjam nekog iz kuće, ne znam zašto. Milana mnogo važe. Ali nije, stvarno sam ga sanjala, ozbiljno. Ja sam jednu noć sanjao dok sam bio ovde. Jacksona, Janjuša, Slobu i Anđela. A neću vam reći kako. Je bila petorka. Ali nešto, zato sam se zbunila... U garderoberu. Zato sam se zbunila zato što je na početku snimka nešto sanja rekla sviđa mi se. Jel se čulo sviđa? Jel se zaljubila? Jel se čulo? Da. Bane. Jeste se zaljubila? Ko, ja? Da. Pa, jesam, ali ja pošto... Ko, ja sam se zaljubila, nisam... Ne, Sanja. Sanja. Sanja, pa ne znam. Jel si čula da je na početku bilo snimka nešto, on sad komentariše da si... Ne, komentarišem, nego te sprdam. Ti kažeš da sam se ja zaljubila, ako ne Sanja. Mogu sam ako kažem ne Ana. Ti si zaljubila u čolak, ovde je pojede. Nisam se zaljubila, pa nisam se zaljubila. Sanja, zaljubila da učinu. Ti kažeš da si ga tri puta sanjala. Sada se zbunila. Ja kažem da je jadna zbog toga što radi, on je ne konstatuje, ona za njega ne postoji. Pa nije, ja poštujem njegovu vezu, ja sve to poštujem, ja neću tu ništa, on se meni sviđa i to je to. Samo on? Da. I Gruja. Ma ko, ajde breš, vidi. Dobro, Gruja nije, a jest. Pa baš ti izabrala. Ali Bane, počeo da je daje povod. Kako? Jao, Sanja, kako? Dađe ovako sa ovim gumičicama. Pa to nije povod, to je teranje. Evo, doći ću s ovo. Teranje. Što nam mi kaže, ona mi je to rekla. Rekla mi kaže, Bane, me malo pogodu. Da, ajde bre, da. Dobro, da. Ajde, ajde, ajde. Ajde, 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 ajde